Uz pisma Deda Mrazu i novogodišnje čestitke, mališani predškolske ustanove Jelica Stanojvuković-Šilja, odeljenja u Ardeviku, staru godinu ispraćaju u prijatnom, novoopremljenom prostoru. Izmenjeni su podovi, dotrajala stolarija, instalirana je adekvatna rasveta, okrečeni zidovi i obezbeđena nova oprema interijera kao i nove igračke. Po dečijim osmesima i raspoloženju može se zaključiti da im je boravak u vrtiću ugodan. Sviđa mi se zato što ima puno novih igračaka i jako puno novih drugara i jako sam ih puno novih upoznala. Tako, ima puno novih igračka i tako. Novi stu. Bava je kuhinja i novo je što imamo lepe stolove i stolice. Šta se tebi ovde sada najviše sviđa? Kuhinja. Pored veselih mališana u lepo opremljenim radnim sobama dočekale su nas i njihove ljubazne vaspitačice. Uz novu opremu rad sa decom bit će kvalitetniji. Značajno je to sve što je urađeno, znači puno i nama, naravno da je u takvom ambijentu lakše i lepše raditi i kad vidimo decu zadovoljne i roditelje, sve mnogo lepše. Urađeno je komplet od poda do plafona, ono što nam je značajno, pa ne znam, i svjetlo, sve je urađeno, komplet, renovirano, dobili smo i nov nameštaj, igračke, čak i potrošni materijal, papir, bojice, sve smo dobili. Tako da, stvarno Novak i fondaciji i svima koji su učestvovali u ovome smo jako zahvalni. Ovo sada je već smo onako krenuli, već je radna atmosfera i to je to. Tri radne sobe opremljene su zahvaljujući projektu Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje u realizaciji Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Fondacije Novak Đoković, koja je i u prethodnom periodu uložila značajna sredstva za opremanje vrtića na teritoriji opštine Šid. U odeljenju koje funkcioniše u sklopu objekta osnovne škole Sava Šumanović boravi 68 mališana u dve mešovite i jednoj jaslenoj grupi. Bolji i kvalitetniji boravak dece u predškolskoj ustanovi indirektno doprinosi ostanku mladih porodica na selu, što je od velikog značaja za celu opštinu Šid.